Merhaba drage moje. 30. jubilarna fena dogodovština. Jako zanimljiva. Ono 30. mora biti slag na toto. Fijat je našao jedan oglas, traži jedan renomirani restoran konobara. I prijavi se, oni pozovu on njeg na intervju. Pa hajte da pogledamo šta se desilo. Dobar dan, ja sam Fehim. Dobar dan, joj, vi ste Fehim, znači spas, brate, ti spas, ti si u zadnji čas došao. Čitao sam tvoj CV, znači odlično, pa ti sve bio šmotila. Sve si prikupo. Samo što nisi direkt za Hali bilo. Dobar je šalče, dobar. Ništa, hajde da prijeđemo, znači odmah simulacija. Prava stvar, znači došao si. Ti sve su konobar, ja sam gost, trebaš me služiti, može? Ja sam rođen spreman, ajmo. Dobar dan, izvolite. Dobar dan, ja ću jednu kafu, dužu kafu, ali bez šlaga. A nemamo šlaga, možda brez nečeg drugog.